Ce mai stoarne, poico? Sleta la să-mi spută. Oh. E, nu te-am. Kako ste to uspeli? Šminkala sam se. A mogu sa vama? Može, kako da ne. Sjajno. Ja, da. Sedite. Hvala, mnogo ste mi učinili. Nije to ništa. Za takvu devojku sam u stanju mnogo više da učinim. Dok ne vidite. Do hotela Lepenski vir. Ma nemojte. Ja tamo idem. Na odmah? Da, ne idem na specijalni zadatak. Na što idete? Treba da pohvatam neku međunarodnu bandu. Pa šta ste vi, neki inspektor? Tako nešto. To mora da je jako opasno. Ma nije, to je rutinski posao, nije to ništa naročito. Toga što tako lepo izgledaš, čime se neče baviš? Ja peram, znate. Pa dobro to po kući, znači šta radiš? Ali ja samo peram po koncertima. A, ti si znači pevačica. Jeste, ja sam Suzana Mančić, ne prepoznajte mi? Pa nemoj, dobro došla. Pa čekajte, postanite! Ajde!